Jozef Široka je za slušaoce Međunarodnog radija Srbije objasnio šta ga je podstaklo na to da se prijavi na audiciju za ulogu u filmu Medeni mesec. Kada je gospodin Goran Paskaljević došao na Akademiju umetnosti u Tirani da bi na audiciji odabrao glumca za film Medeni mesec, tražio je mlad par, momka i devojku. Bio sam tada na 4. godini fakulteta, još nisam diplomirao. Svi moji prijatelji prijavili su se na audiciju, a među njima sam bio i ja. U prvom krugu su nas slikali, a posle 2 dana pozvali su me telefonom i rekli mi da gospodin Paskaljević hoće da dođem još jednom na probno snimanje dijaloga sa partnerkom. Naravno, prihvatio sam poziv. Gospodin Paskaljević je tada na tom snimanju odlučio da ću ja igrati tu ulogu. Dobro večer, pasoš, dokumenti. Perché mi sa che questo documento è falso. Senza ti sa, è proprio falso. Da li ste imali podršku kolege i prijatelja kada ste odlučili da se prijavite na audiciju za ulogu u filmu koji će se raditi u srpsko-albanskoj koprodukciji? Kakve su bile reakcije u vašoj okolini? Dobro se sećam tog dana kada sam došao na fakultet i saznao da gospodin Paskaljević organizuje audiciju. Tada nisam mnogo znao o Goranu Paskaljeviću. Čuo sam za njega od prijatelja koji živi na Kosovu i koji je gledao neke Paskaljevićeve filmove. On mi je rekao da je gospodin Paskaljević jedan od najpoznatijih režisera u Evropi pa i u svetu. Kada sam se prijavio na audiciju, to da ću glumiti u njegovom filmu za mene je bilo kao san. Tog dana nisam mogao ni da zamislim da ću baš ja biti izabran za jednu od glavnih uloga. Zašto? Sredimo neke formale. Dosta mladih iz Srbije susrelo se sa problemom neprihvatanja u zemljama Zapadne Evrope, samo zbog toga što dolazi iz Srbije. Da li se nešto slično događa i mladim Albancima koji odluče da potraže bolje uslove života u nekoj od zapadnoevropskih zemalja? Pa tjeter. Koliko vidim, naše zemlje, Albanija i Srbija, imaju mnogo sličnosti. Jedna od njih jeste i ta. Albanija je 90-ih izašla iz komunizma i otvorila se prema Evropi. U tim prvim godinama demokratije svi su hteli da odu iz zemlje i to je trajalo do pre nekoliko godina. Ljudi su odlazili iz zemlje, a hiljade su izgubili živote u pokušaju da odu preko mora, o čemu i govori albanska priča u filmu Medeni mesec. Film je zaista vrlo realističan. U obe priče opisuje se nešto što se zaista dešavalo i što ja znam da se dešavalo. Ipak ovo je film koji daje nadu, emotivan film koji zaslužuje da ga što više ljudi vidi. Zaslužuje da se proživi i oseti. Pjesa shqiptare e filmit. Neke ankete govore da mnogi mladi i dalje žele da odu iz Srbije. Kakva je situacija u Albaniji kada je o tome reč? I u Albaniji ima mnogo mladih koji žele da odu, ali u poslednje vreme mladi ne idu u zemlje kao što su Italija i Francuska samo da bi zaradili zaloga i hleba. Mladi su shvatili da tamo mogu da odu da bi studirali i školovali se. Film Medeni mesec već je osvojio brojne nagrade na prestižnim filmskim festivalima, a nominovan je i za Evropskog Oskara. Šta je vama donela uloga u ovom filmu? Da, istina je da je film obišao ceo svet i da je nominovan za Evropskog Oskara. Veoma sam srećan zbog toga. Ovaj film mi je donao mnogo zadovoljstva i mnogo znanja. To je moj prvi igrani film, a retko se dešava da neko u svom prvom filmu dobije takvu ulogu i da radi sa ovakvim režiserom i ovakvom ekipom. Ovaj film mi je omogućio da u svojoj 23. godini prvi put izađem iz Albanije da bi snimio neke scene u Italiji. Dobio sam vizu zahvaljujući filmu. Tako sam mogao da vidim sestru koja od svoje 17. godine tamo živi. Nisam je video 6 godina jer nisam mogao da dobijem vizu i nisam imao mogućnost da odem da je posetim. Recite nam nešto o albanskoj filmskoj produkciji. Koliko prostora imaju mladi albanski umetnici poput vas da iskažu svoj talenat? Albanska kinematografija trenutno nema neku veliku produkciju. Snimaju se 2-3 filma godišnje. Možete i sami da zamislite koliko prostora imaju mladi glumci, a na Akademiji umetnosti ih svake godine diplomira po 12-13. Ali imam utisak da u poslednje vreme, zahvaljujući saradnji između Albanije i drugih zemalja, počinju da se prave dobri poslovi u kinematografiji, tako da i mladi glumci mogu da nađu svoje mesto. U Albaniji ima mnogo talentovnih glumaca. Kakvi su vam planovi za budućnost? Da li snimate nešto novo i da li ćemo možda moći uskoro da vas vidimo u još nekoj srpsko-albanskoj koprodukciji?
To zavisi od drugih, ali naravno da se nadam da će biti još koprodukcija. Ova koprodukcija rezultirala je filmom koji je postigao uspeh u celoj Evropi, ali i u našim zemljama, Albaniji i Srbiji. To je važno i srećan sam zbog toga što Srbija i Albanija konačno rade nešto lepo zajedno. Uvek smo imali neke konflikte. Konačno je ostvareno nešto dobro i srećan sam što sam deo toga. I za kraj nam recite kako vam je u Beogradu. U stvari nisam ni imao mnogo prilike da vidim Beograd. Prošli put sam bio ovde samo 2 dana i sada ostajem samo 2 dana. Ipak stekao sam utisak da je Beograd zaista lep grad, aktivan i pun energije. To sam ovde primetio kod ljudi uopšte, kod Srba, da imaju želju da žive i da nešto učine, da se ne zadovoljavaju malim stvarima. Nisu to ljudi koji sede i čekaju lepše dane. Veoma mi je prijatno ovde i voleo bih da ostanem duže, ali ovoga puta ne mogu. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam što ste me pozvali. Veoma mi je drago što sam govorio o filmu za jedan beogradski radio. Jam shumë i kënaqur që flas në një radio të Beogradit.